U nastavku programa naš gost, gospodin Nenad Čanak. Gospodine Čanak, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Kolega Marić je rekao, pošto je danas praznik i mi ćemo, kao što sam rekla, pomenuti još mnogo puta da se danas obeležava Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, rekao da je neophodno, naravno prenosim njegove reči, ne ubite glasnika, što bi se reklo, ako bude bilo za to potrebe, da se pozove najveći Srbin nad Srbima u našu emisiju, kako to i dolikuje, zato što kaže, ne mogu vas da pokolebaju mnogi koji se trude da vam izađu na crtu, da tvrde da su veći Srbi nego što ste vi, da vi treba se dokazujete, prikazujete i pokazujete kad vi to jeste. I ona vaša izjava, ako se sećate skoro što ste nam rekli, da svakoga jutra kada se probudite kažete hvala Bogu što sam Srbin, Marić to citira svaki dan. Da. I pozdravlja vas. Da, on je ovaj veliki ljubitelj bizarija, to sam primetio sve ove godine. Pa dobro. Kako vi danas gledate na važnost obeležavanja Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave? Pa dosta je to jedno komplikovano pitanje, znate. Ja sam primetio, je li vam donela neku zastavu u studiju? Evo, donela mi je samo srpski telegraf. A ne srpski telegraf, ne zastavu. Nije nam niko donela. E, donela sam ja. Pa zato ste i vi naš gost. Tako je. Evo, vi ste opravljali sada. Naravno, evo zastavu. Nisam ni sumnjala. Ovo je... Evo, zastava. Mnogi su, da, dobro, trobojka, eto, za toliko. Šta za toliko? Ovo je ustavna zastava ove države. Mislim, ja vas ne razumem. Hajde nam pojasnite, zato nemojte mi zameriti meni neukoj što ne znam. Šta? Rekao, nemojte zameriti meni neukoj što nisam sigurna, što nisam znala da je to... Izvinjam se, vi znate koja je ovo zastava? Ne. Vi ne znate koja je ovo zastava? Ne. Ajde, ustajte. Da ustanem? Da, da. A ovamo? Ovde, hajde. Sad razapnete tako. Evo ga. Ovo je zastava koju je Skupština donela 2004. godine. I to je službena zastava autonomne pokrajine Vojvodine. Dobro. I sada, ako sve da primetim, vi u svom ovom srpskom jedinstvu i zastavama i svemu tome, ni ne znate kako izgleda zastava autonomne pokrajine Vojvodine, koja je starija od zastave Republike Srbije, koja je u ovom obliku usvojena na Skupštini 2010. godine. Gospodine Čanak, da li vi znate da naši sugrađani su danas mnogi prvi put čuli da postoje srpske zastave, nacionalne zastave koje se, jedne su sa grbom, jedne su bez, jedne koje obeležavaju nacionalnost, jedne koje obeležavaju državnost. Tako je. Dakle, to je, neki su danas to prvi put čuli. Dakle, da li, šta mi sad danas obeležavamo? Evo, sada ste potpuno potvrdili Marićeve tvrdnje da ste vi danas trebali da budete naš gost kao najveći Srbin. Šta vi ovime želite da kažete? Želim da kažem sledeće. Da Republika Srbija koja je napravila dogovor sa Severnom Bosnom i Hercegovinom oko zajedničkog obeležavanja dana zastave. Dobro. Je srpskog jedinstva i tako dalje i tako dalje, uzimajući za taj slučaj, za to proboj Solunskog fronta, koji je bez svake sumnje izvanredno značajan datum u istoriji našeg naroda, je u stvari napravila jednu stvar koju smo već viđali. Prvo, to je iskopirana, da tako kažem, dan zastave koji se u Albaniji slavi. Pa slavi se svugde po svetu, slavi se i u Americi, slavi se. Ne, malo je drugačije. Hoćemo li stajati o narednih sat vremena ili možemo da sednemo? Ajde, možemo da sednemo. Dakle, malo je nezgodno, pošto sada ste me potpuno zbunili i ja sada ne znam kako... Vi niste znali da je ovo zastava u Vojvodini? Dobro, nisam znala da je to zastava Vojvodine. Ne znate da je ovo zastava Vojvodine? Nisam znala da Vojvodina može da ima zastavu, zato što Vojvodina nije država. Dakle, ja onoliko koliko sam znala, dakle, državna zastava. A znate da je ovo u Ustavu zapisano? Pa ni to nisam znala. A ne znam da li... Ali hoću da vam kažem, danas se slavi nacionalna zastava. Mi sad govorimo... Nacionalna zastava? Ste čuli to? A recite mi, ako se slavi nacionalna zastava, zašto se onda ističe državne?
A na državne institucije se ističe državna, ali i nacionalna, pozvani su svi Srbi da istaknu da podignu. Ja sam vidio na svakoj banderi državnu zastavu. Pa da, zato naši sugrađani možda baš i ne znaju šta je nacionalna zastava, šta je državna zastava. To je ono što sada pokušavamo i da naučimo i naše mlade, i naše starije, i one koji su bili nekad... Ali zbog toga postoji Ustav i postoje oni koji ga tumače. Jer u Ustavu je jasno zapisano, imate i zakon o zastavi u kome jasno piše kako se zastava sme koristiti i ovaj... Evo, kaže... Izvolite, cilj... mali poklon od mene. Hvala, gospodine Čanak. Kaže da se zastava u ovakvim prilikama postavlja isključivo na mestu predviđenom za njeno isticanje, utori, jarboli i fasadna koplja u skladu sa važećim propisima. E sada, shodno činjenici da mnoge zgrade, kuće nemaju adekvatna mesta, dozvoljeno je i preporučljivo da se istaknu zastave gde god je to moguće. Nemojte mahati time, to nije krpa. Izvinjam se. Znači ovako, vi imate na recimo kroz prozore studentskih domova u Novom Sadu su istaknute državne zastave, okačene su na prozore studentskih domova i to su okačene i na sobama u kojima niko ne stanuje i one su okačene od strane organizacije koja je to uradila, a koja je prema mojim informacijama Udruženje studenata iz Republike Srpske u Novom Sadu. Znate, nemam ja, ja sam impresioniran svime time, međutim, ja bih postavio nekoliko pitanja. Ako je proboj Solunskog fronta, koja je vojska probila taj Solunski front? Pa vojska Republike Srbije, to je u to vreme Kraljevine Srbije, je li tako? Dobro. Je li tako? A s koje strane su bili oni koji su bili iz druge strane Drine? Što bili ste te strane ili sa suprotne strane? S koje strane su bili? Pri proboju Solunskog fronta. Znate, ta priča o tome da su svi Srbi na svetu zaslužni za to što je probijen Solunski front, jednostavno ne stoji. To je falsifikat. Druga stvar, vi ste došli u poziciju da kroz insistiranje na tome da otprilike sa svakog kuće gde živi Srbin treba se zavijori srpska zastava i tu se navede Makedonija, Severna Makedonija, Crna Gora, naravno Kosovo. Gde god se Srbi nalazili? Gde god se Srbi nalazili? Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Severna Bosna i Hercegovina koja je i potpisala i napravila čitavu tu priču da se usvoji zajedno zakon u Srbiji i Severnoj Bosni i Hercegovini. Vi dođete u poziciju da niko ne kaže, a onda i vi, braćo, rođena iz, recimo, Melburna, Čikaga, Stokholma, Sidneja, svugde gde ima Srba, svugde istaknete zastave. Nego je samo ovo apostrofirano. Jeste to primetili? Ali... I to je uradio ministar inostranih poslova. Dobro. Čime je, u stvari, nabrajući to gde da se ističe, pokazao da te zastave u stvari služe tome da se pokaže gde sve ima onih koji su te zastave će da ističu, a ti isti su spremni da onda i srpski svet, koji naravno je Velika Srbija s lažnom ličnom kartom, promovišu, brane i uopšte da izazivaju nelagodu u svom okruženju. Čekajte, molim vas, ja moram sad ovde, evo, za ovoliko koliko sam razumela, ispravite me ako grešim. Vi hoćete da kažete da ako se neko javno izjasni time što stavi u svoj dom ili gde god ne u svoj zastavu... Dom. Ne u svoj dom. Kako u svoj dom, sad ste rekli... Ne se oni... u svoj dom, neko na svoj dom, razlika. Na svoj dom, na svoj dom. Javno, transparentno da svi vide, da se time neko ponosi, da time da je potpuno u redu biti Srbin, pošto je ovo nacionalna zastava, Naravno. Dakle to je danas praznik. Vi kažete da taj neko izaziva nelogodu u svom okruženju. Zašto? Zbog toga što su te iste zastave, ta ista srpska zastava je zloupotrebljena
u više navrata u proteklih 30 godina. A nije li ideja da se ovakvim praznikom, da se to upravo izmeni? Ona je zloupotrebljena na mnoge načine. Zloupotrebljeno je tako što se vaspitavamo da je sramota biti Srbin. Iako danas mnogi kažu da to nije. Ako je zabranjeno transparentno govoriti da ste Srbin i to prikazivati, što je to uvreda za nekog drugog? Ali vidite o čemu se radi. Ja nemam nikakav problem da kažem svugdje na svetu da sam Srbin, kao što i jesu. A kako ste vi Srbin kad ste vi, kako stvari stoje po vašoj logici Vojvođana? Vi ste danas doneli vojvođansku zastavu. Izvijem se, Vojvođana nije Srbije? Pa jel se... Jel Vojvođana nije Srbije? Pa ali, zašto u Vojvodi, zašto mi niste doneli srpsku trobojku? Pa šta to nije srpska trobojka? Jesu srpske boje? Šta je nacionalna zastava? Izvijem se, jel ovo u Beogradu se je... Je li crveno, plavo, bela? Pa i malo modifikovana. Nije uopšte modifikovana. Crveno, plavo, bela. I sa tri žute zvezdice, Srem, Banat i Bačka. Šta je sporno? Šta ste vi po nacionalnosti? Srbin. I zašto nemate identifikaciju nacionalnu kao simbol vaše nacionalnosti, srpsku nacionalnu zastavu? Pa zbog toga što sam ja Srbin po rođenju, a nisam Srbin po zanimanju. A kako se to deli? Evo sad ću vam reći. Poenta je u sledećem. Šta ste onda po ovoj zastavi? To me malo buni. Morate me razumjeti da vas ne razumijem. Po ovoj zastavi? Da. Pa ovo je zastava dela Srbije u kome živim. Ali Srbija je država. Da. I država ima svoje simbole. Ima. Vojvodina nije država. Ali zašto? Vojvodina je sastavni deo Srbije. Kako možemo imati svoju zastavu? Kako možemo da imamo svoju zastavu? Koja može biti, koja je nacionalna zastava? Znam se, kako može Severna Bosna i Hercegovina da ima svoju zastavu? A u Bosni i Hercegovini se nalazi čiju nedeljivost i celovitost priznaje naravno i vlada i rukovodstvo Republike Srbije. I to nikada nije ni dolazilo u pitanje koliko sam ja razumeo. Znači, specijalni odnosi sa Severnom Bosnom i Hercegovinom koji se razvijaju duže vreme i tako dalje, su doveli do toga da se, eto, donese zakon i u Severnoj Bosni i Hercegovini i u Republici Srbiji da o tom za danu zastave slobode i tako dalje, tako dalje. A istovremeno, pazite, to je zakon koji važi samo za deo Bosne i Hercegovine, severni deo Bosne i Hercegovine. Dakle, severni deo Bosne i Hercegovine može da ima svoju zastavu, a severni deo Srbije ne može da ima svoju zastavu. Kako ste to zamislili? Pa zato što vi sada razbijete sa ovo srpsko jedinstvo o kome se govori. Zašto se dele ljudi sad na Vojvođane i na Srbe? Zar to je Vojvođane nisu Srbi? Naravno da nisu. Jedan deo jesu, kao što sam ja, jedan deo nisu. Jedan deo su Mađari, Slovaci, Rusini, Hrvati, Romi i tako dalje, a jedan deo sebe doživljava kao Vojvođani zašto imaju višeslojni identitet. Jel vi znate koji je cilj uspostavljanja ovog novog praznika? Cilj? Da. Cilj je u tome da se postavi što više zastava da bi se time impresionirali ljudi kako postoji nešto jako veliko i važno, pa da ne razmišljaju o tome kakav je životni standard i kako ide broj zaraženih od korone. Mislite da je to razlog? Ja ću te kažem da vam pročitam šta je stvarni razlog. Ajde, ne. Možete mi pročitati šta je obrazloženje, a šta je pravi razlog, sam vam ja rekao. Cilj uspostavljanja novog praznika jeste pre svega osnaživanje jedinstva između srpskog naroda u Srbiji i Srpskoj, ali i jačanje kulta nacionalne zastave. Jesam dobro razumio, jačanje kulta? Jeste. Kult zastave je potpuno poznat kao i kult militarizma, kao i kult tog nacionalnog jedinstva, jer jedinstvo nikad nije bolje definisano nego što je definisano u totalitarnim režimima sa sloganom jedan narod, jedna zemlja, jedan vođa. Znate, to je, kad krenemo u tom jedinstvu da pričamo, onda dođemo do toga. Jednostavno, stvarati kult zastave u ovom trenutku je u stvari pokušaj proizvodnje nekakvog naprasnog opšteg identiteta koji suštinski nije takav. On jednostavno nije takav. Nisu isto, ne znam, Dositej Obradović i Vukaračić. A obojica su velike imena u srpskoj istoriji.
Jednostavno nije isto. Nisu isto Nikola Pašić i Dimitrije Tucović. A obojca su velika imena u srpskoj istoriji. Znači, samim tim, kad vi sve hoćete da upakujete u zastavu i kažete, da, ali sve je to pod jednom zastavom, pa čekajte da vidimo. Da li je to, kada neko istakne srpsku trobojku, problem? Ne, ne vidim zašto je bilo. Ali kada neko istakne zastavu Republike Srbije van Republike Srbije, ne držeći se zakona zemlje u kojoj živi, to je onda problem. Ja samo podsjetim nacionalne zastave, pošto kažu da to nije ista. To je ono što smo mnogi danas otkrili, da to nije zastava države, nego nacionalna zastava. Šta? Država, zastava Republike Srbije je nacionalna zastava. Ne, različite su ova koja je... Znači, ova s grbom je državna, a bez grba je... Znači, isticaće se samo ove bez grba, je li tako? Tako je. Van Srbije. To je ideja, sada da ne bude nikome neprijatno u okruženju, da ti to bude promovisanje neke velike Srbije, nego generalno jedinstva Srba gde god da se oni nalazili. Generalno ta politika... Znate kako izgleda zastava Severne Bosne i Hercegovine? Zašto mi to sad pitate? Pa je znate kako izgleda? Ne znam kako izgleda. Ne znam. Pa izgleda identično kao ta narodna srpska zastava. Ja vam garantujem da oni već imaju razvijanje tog kulta te zastave, a sada će razapeti i ove državne zastave Srbije. A jel znaju to naši građani? Jel oni znaju šta je nacionalna zastava, šta je državna zastava? Koliko smo se mi otuđili od toga da zapravo budemo pod nacionalnim krovom zajedničkim, pa da se oko to je to jedinstvo koje valjda danas fali, o kojima danas mnogi govore, a i da je to cilj ovog praznika da se sjedinimo nekako? Oko tog sjedinjavanja, znate, ima jedan mali problem. Priča o sabornosti, to vam je ovaj crkveni izraz, kao sabraćamo se, pa ćemo biti sabrani u saboru, sabornosti, ili tom jedinstvu, ili ovom i onom, vi sada na jedan put stavljate u istu ravan sve koji su Srbi i koji imaju srpski nacionalni identitet, previđajući da tu postoje druge razlike. Pa nisu u Beogradu pripadnike gej populacije tukli Marsovci, nego isti ti Srbi. A Srbi su jedni i drugi. Oni koji upravljaju ljudskim sudbinama i daju i imaju, oni koji su poslodavci i oni koji jedva preživljavaju od minimalca, su također jedni i drugi Srbi. Znate, i ova priča o tom nacionalnom jedinstvu, sad smo svi jedno, nije važno što imamo razlike. Izvinite što vas prekinem, nego... Je prevara, samo sam to htjela kažem. Mi sa vama često govorimo o tome šta danas znači nacionalizam, to jest kako se on danas tumači, šta je stvarno njegovo značenje nacionalizma i niko tu ne govori o različitim stavovima, različitim mišljenjima, različitim pobudama, željama, htenjima, potrebama, sad uporediste malo pre gej paradu i da treba da se vrati da taj nacionalni interes mora biti jedinstvo. Bez obzira koliko su mišljenja podeljena, bez obzira koliko se određene strane, struje ne slažu, ali da jedinstvo nacionalnog interesa mora postojati, da je to jedina perspektiva za neku bolju budućnost. Slažete li se sa tim? Ne postoji jedinstvo nacionalnog interesa, postoji nacionalni interes. Mi kada govorimo o jedinstvu, govorim da o tome da oni koji jesu svi Srbi... Konsenzus oko nacionalnog interesa, je li to hoćemo? Tako je, izvinjam se, razumeli se. Tu onda postoji nekoliko stvari koje su vrlo jasne. Prvo, zabrana ovih mini hidroelektrana. To je nacionalni interes. Jer su apsolutno antiekološke i uništavaju kompletan prostor oko sebe. Zaštita čovjekove sredine, recimo... kod stranih investitora, jel strane investitore, pa čak i domaće. Niko ne sme ni da takne, jer, Bože moj, oni zapošljavaju ljude. A to što ih u stvari isplaćuju sitninom da bi uništili pokolenjima nadalje mogućnost da prežive, to niko ne uzima u obzir. Znate, vi kada imate, recimo, Linglong u pored Zrenjanina, koji bi trebalo da bude najveći proizvođač guma, ne znam, u Evropi, recimo, na jedan put dođete u poziciju da niko ne smije ni da pita šta se tamo radi, ne može da uđe unutra da pita je li ima tu nekog, recimo, u fabrike Matijevićeve, ne smije niko da uđe da postavi pitanje zašto je Dunav crven.
pošalje se inspekcija ovih hotela. Zašto? Zato što niko ne sme, jer, Bože moj, imaju jake veze. Znate šta je nacionalni interes? Borba protiv korupcije, borba protiv organizovanog kriminala. To je nacionalni interes. To se ne postiže zastavama, nego se postiže, jednim koherentnim načinom vođenja jasne politike koja zajedničku kuću koja se zove Republika Srbija treba da pretvori u nešto što je udobno svim svojim građanima. To je cela priča. A kada vi krenete da proizvodite ovaj tip jedinstva, nacionalnog jedinstva, gde smo svi mi sada, treba da se sjedinimo u tome što su nam mame izabrale iste partnere, pa se po tome svi Srbi. A sve ostale razlike da ostavimo po strani. Pa ko od toga profitira? Ko od toga profitira? Pa sasvim sigurno ne oni koji rade za 15.000 dinara. Sasvim sigurno ne oni koji se guše u smradu kao Zrenjanin. Sasvim sigurno ne 800.000 građana Vojvodine koji nemaju pijaću vodu. 800.000, ej! 800.000 ljudi u Vojvodine nema zdravu pijaću vodu. Pa kako to da se sad nešto se mi sjedinjujemo? Ali je to onda nacionalni interes u smislu nacije kao građana Srbije. A etnički, etnonacionalistički koncept, šta je ono što nas povezuje? Nasilje nad jezikom time što se ukinula latinica. Kao sad ne sme više, to mora ćirilicom sve, jer Bože moj, ćirilica je ugrožena. Dobro, niko nije ukinuo latinicu, govori se o tome da mora da ćirilica preživi, da je neophodno da se podsjeti, može. A kako je to ona bila dovedena na ivicu izumiranja? Kad sam ja bio mali, smo prvo učili u prva tri razreda osnovne škole ćirilicu, pa od trećeg razreda latinicu. Kad se siđe ispod Save i Dunava, nije bilo uopšte, to mi je inače Basara pričao, da on kao dete nikad nije vidio latinicu. Dok nisu prvi put se pojavila firma Getaldus i nije mi bilo jasno kako se čita GH Etaldus. GH, nisu umeli da izgovore, ili im nije bilo jasno. Znači, to da nije bilo ćirilice, to je laž, čista laž. Da je nešto bilo antisrpsko, to silno u toj bivšoj državi, pa čekaj, ko je napravio najbolji ratni film o srpskoj vojsci do dana današnjeg? Kad je napravljen? Znate kad je napravljen? Izvolite. Je znate kada? 1964. godine. Zvao se, a znate ga, gledali ste ga, Marš na Drinu. Je li tako? Da, ne znam godinu, izvijem. A zašto ja znam godinu? Znate zašto znam godinu? Zato što je napravljen na 50. godišnjicu Cerske bitke. Tada je bio projekat. A što posle toga kažu da nije bio napravljen ni jedan film, ni jedan istorijski događaj je tako verno i tako kvalitetno i tako dobro kao Marš na Drinu? Šta se dogodilo među vremenu? Mnogi kažu da je razlog tome što Srbija nije govorila o svojoj istoriji, da se stidala, da su mnogi strani uticaji želeli da pokažu upravo te Srbe kao i dan danas, kao genocidni narod, kao neko ko treba da se povuče, da ne ispoljava svoje simbole, obeležja, jezik, pismo, zastavu. Ali nije istina. Ali nije istina. Šta kažeš? Materijalno nije istina. Evo dajem vam konkretne primere. Marš na Drinu je fantastičan film. I dan danas kad ga pogledate, bez kompjuterskih efekata, bez ičega, savršen film. Sa savršenim glumcima, savršenim scenarijom, izvanrednom režijom. I o čemu mi sad pričamo? Da je kao neko to nije hteo da kao se zna o srpskoj istoriji. Pa, kada su poistovećeni Orden narodnog heroja i Karađorđeva zvezda? Da je svako ko imao Karađorđevu zvezdu je u rangu narodnog heroja i da ima i prinadležnosti i tako dalje. Pa pogledajte kako su prošli heroji iz Prvog svetskog rata. Zato su i pravljene pripovetke tipa sve će to narod pozlatiti. Su ih ostavljali da prose na ulici. Ta ista, Bog zna kako, Jugoslavija. A onda su komunisti to drugačije rešavali. Oni su imali milijardu, imam ja na njih milijardu primedbi. Nemojte da mislite, jer ja lično, za razliku od svih ovih starijih opozicionera, nikad nisam bio član te njihove partije. Ali baš zato ih ne mrazim.
nego se potrudim da budem objektivan. Dobro, a moram sada, hajde da se vratimo na činjenicu da je danas Srbiji potrebna sloga, da je potrebno jedinstvo. Slažete li se bar s tim? Ne. Zašto? Hajde. Zbog toga što kad mi kažete sloga, dobro, to je najpodmukliji moguć način manipulacije. Kako se mi možemo, oko čega da se složimo? Da se složimo oko toga, da li može Srbin biti zločinac? Da li Srbin može? Naravno da da. Da li može? A da li onda to znači da se ja... Nažalost, imali smo ih onoliko i nije to sporno. Ko to spori? Ne, pitam. Jel može? Odlično. Ako može, da li je onda sramota da se ti ratni zločinci stavljaju u prvi plan i da se od njih prave uzori za nove generacije mladih Srba i Srpkinja? Tu je samo taj problem sloga. Pa nije to odgovor da ili ne. Da li je sloga jedinstva upravo u tome da li su oni ratni zločinci ili su oni junaci nekog doba? Kome god da govorimo. Istorija kaže, jedna istorija tvrdi jedno, druga tvrdi drugo i onda se postavlja kao pitanje ko je u pravu. A leševi tvrde treće. To i jeste ono o čemu vam pričam. Tako da, to što je neko Srbin ili Hrvat ili Bošnjak ili Albanac ili bilo ko ga niti čini odgovornim, niti ga oslobađa odgovornosti ako nije činio ili je činio ratne zločine ili bilo koji drugu stvar. Znači, samim tim, taj tip sloge izbacuje iz sebe određene ljude koji su možda etnički Srbi, ali su učinili stvari koje su ih uklonile iz svega toga. Pa nisu uklonile Srbe, nego određene pojedince. Tako je, tako je. Međutim, kada vi dođete u poziciju da ja treba da budem složen sa onima koji crtaju murale Ratka Mladića ili koji veličaju Radovana Karadžića. Da se studentski dom na Palama naziva, ili već gde tamo, u Severnoj Bosni i Hercegovini, nazove po imenu Karadžića, koji je rekao mi sa njima više ne možemo živeti, koji je, gde ih je spasila tu istu Severnu Bosnu i Hercegovini, je spasila američka administracija od nestanka i time ostavila, i to samo zato da ne bi došlo do humanitarne katastrofe, da bi 350.000 ljudi pobeglo iz Banja Luke i okolina. I sada dođete u poziciju da ja treba kao da, ili bilo ko, da se kao, eto, mi treba se složimo. Što se mi stalno svađamo? Ne svađamo se mi, nego ne dozvoljavam da mi profesionalni Srbi sole pamet time da, eto, pošto smo svi pod istom zastavom, moramo shvatiti da su to naši heroji. E pa Ratko Mladić, Radovan Karadžić i svi ti likovi nisu moji heroji. I ne mogu da budu heroji ničiji, osim onih koji od toga prave karijeru i pare. A drugi kažu, tako je, tako je, tako je, i stoje u redu za vizu za prekookeanske zemlje. Evo ovako. Vi znate da ne želim ja puno to da pametujem, iako mnoge stvari ne razumem koje govorite, pošto me bunite vašim izjavama. Jer izjava je Severna Bosna i Hercegovina, to zapravo želite govoriti o Republici Srpskoj, koju vi očigledno i ne krijete, ali to je uopšte... Ne, ali znate zašto govorim? Zašto je zovete se... Zašto? Jeste ikada prekinuli nekoga kada za Vojvodinu kaže Severna Srbije? Je li vam to ikad zasmetalo? Pa Južna Srbija nije mi zasmetala. Nije Južna, nije Severna. Nego kažem, kada neko govori Severna Srbija, misleći na Vojvodinu, kad govori Južna Srbija... To ne smeta. Ne. A smeta vam kad kažem Severna Bosna i Hercegovina? Pa zato što je to Republika Srpska. A vi kažete to isto što i Vojvodina, da je to. Dobro. Jer Republika Srpska prvo nije republika, nego je entitet unutar ove, kako se zove, integralne i celovite Bosne i Hercegovine. Znači, samim tim, tu je falsifikat već u imenu, a čak nije ni srpska. Ali ostavimo to na stranu. Imamo pitanje, moram da čitam pitanje sa Instagrama i pozivam naše gledalce da mogu da učestvuju u razgovoru. Da li su vam Kurti ili Đukanović rekli da je Severna Bosna i Hercegovina Republika Srpska? Ne razumijem pitanje. Oni se bave drugim stvarima, verujte mi. Nemaju ni vremena da se bave. Kažu ovako, recite Čanku da sam ja Mađarica, živim u Subotici, stavila sam zastavu na prozor jer živim u Srbiji i Vojvodini. A zaboravila sam da kažem da nisam ni u jednoj stranci.
Eto. Pa lepo. Pa ko brani? Pa je ona nešto pogrešila sad? Ne, vi ne razumete. Ja ne nemam razumim. Ništa protiv toga. Ona žena hoće da pokaže da je ono kao lojalna građanka ove države i ja tu nemam, to je za svaku pohvalu. Da li ste vi želeli da uvredite Srbiju time što ste doneli vojvođansku zastavu? Izvijem se, je li vama jasno šta ste upravo izgovorili? Pa nisam, ja čitam vam pitanja, gospodine Čanak. Ok, da li ste vam je jasno šta ste uopšte sad pročitali? Da li sam ja hteo da uvredim Srbiju što sam doneo vojvođansku zastavu? A Vojvodina je integralni, neodvojivi deo Srbije. Deo Srbije koji je izobličeno jedan od njenih boljih delova. I sada, zato, samo zato što Vojvodina ima svoju zastavu, sam ja uvredio Srbiju. Šta? Na dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Na praznik koji Srbija obeležava. Na dan jedinstva, slobode. Šta? Ovo je zastava neslobode? Ili ova zastava neslobode? Je li ovo zastava nejedinstva? Ne, nego ja sad pretpostavljam, ako mi dozvolite. To je kao da dođete sada, na primjer, na novu godinu i obučete se kao Halloween, kao sad, kao pa dobro, nova godina, ili ne, Božić. Dođete kod nekoga na Božić i obučete se u bundevu i kažete, pa dobro, kao da je važno, jer ja tebe vređam kad je praznik. Mislim, ne znam koliko sam bila jasna, ali razumili ste što sam htjela da kažem. Pa ne nije možete... ovo uvredljivo, nego je prosto na dan koji je današnji praznik. Mnogi, evo, nisam ja u Inisu, ovo su tako pomislili. Kaže, nije praznik danas Vojvodine, nego Republike Srbije. Zar se Vojvodina nije Srbija? Pa jeste, to hoćete da kažete? Ali zašto... Pa nisam ja doneo neku stranu zastavu. Kao da zastavu. Vi, oni, pretpostavljam, kažu da vi mislite da Vojvodina nije Srbija. Da vi mislite, ne to da mi mislimo, ili neko ko šalje ove pitanje. Oni misle, a ja govorim. Vojvodina je neodvojivi deo, autonomna pokrajina Vojvodina je neodvojivi deo Republike Srbije, tačka. Za Vojvodinu ne važi zastava Republike Srbije. Što ne bi važila? Pa što je onda danas ne ističe kada je danas taj dan, kada je danas taj praznik? Zato što po odluci Skupštine Vojvodine se zastava Vojvodine ističe uz zastavu Srbije. A to se ne radi. O tome vam govorim. I to je doneo neki ustav, to je doneo... Ne, nije ustav, ne, to nije ustav, to je odluka Skupštine Vojvodine. A u ustavu piše, u članu 127, da autonomna pokrajina ima pravo na svoje simbole, grb i zastavu. Pa sam vam doneo zastavu koja je doneta po tom, koja je stvorena po tom ustavu. Dakle, ne vidim šta je, ima još jednu uzvučeno, Vojvodina ima dve zastave. Ovo je službena zastava, ovo je službena zastava, a ima i tradicionalnu zastavu. Tako da ima dve zastave. Samo ovu drugu nisam mogu da nađem. Pa čekaj, vi nemate zastavu u Srbiji, u stvari. Molim? Vi nemate zastavu u Srbiji. Kako ne bi imali zastavu u Srbiji? Pa gde? Sada? Da. Pa evo vam na ulicama gde god se okrenete zastavu u Srbiji. Aha, dobro. I izvijam se, mislite da ima neko ko neće poznati zastavu u Srbiji? A ne mislite da je malo sramota da se ne prepozna zastava autonomne pokrajine Vojvodine koja čini recimo 40% ili 30% Republike Srbije. Izvinjam se, i još na sve to, ovo je srpska trobovi, kako ste primetili, samo obeležena sa tri zvezdice koje predstavljaju Srem, Banat i Bačku. Šta je tu sporno? Znate šta je sporno? Što ta zastava, pod ovom zastavom, su svi koji žive u Vojvodini. Svi. A pod zastavom ovom nacionalnom, otprilike se svi uteruju u to ako smo Srbi, moramo se držati zajedno, pa gde god živeli. I to šalje lošu političku poruku. I to je ono o čemu ja govorim. Jer će sve ljude koji to tako ne budu razumeli, mogu dovesti u probleme. Pa zašto je Milorad Pupovac u Hrvatskoj rekao vrlo jasno, naravno, to je naša zastava nacionalna u smislu etniciteta, etničkih Srba, ova narodna zastava. Međutim, isticanje zastave se mora raditi po zakonu zemlje u kojoj živimo. I to onda znači nešto drugo. A šta je danas zakon zemlje u kojoj mi živimo, na podsjetit ću još jedan put, dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave? Je li to zastava pokrajine Vojvodine?
Jeste, to je zastava pokrajine Vojvodine koja se ističe uz nacionalnu zastavu, to je zastavu Republike Srbije. Koju niste doneli? Nisam doneo zato što ih imate koliko hoćete, za ovu niste znali da postoji. Jel mogu da vam pročitam? Mislim, pitam, jel u redu da pročitam sve što su pisali? Naravno, kako ne. Shodno, naravno, jutarnjem programu ja neću čitati nikakva vređanja, ili ću se bar potruditi, kaže, mi Srbi treba da se ponosimo, a ne da se stidimo kao što to radi Čanak. On kaže da je Srbin po rođenju, a srpski je izdajnik po zanimanju. Šta su hteli da kaže? Kad sam rekao da sam srpski izdajnik? Pa za to za mene govore profesionalni Srbi zato što ne uspevaju da lažu kad sam ja tu. Ne uspevaju da prodajući jeftinu malu... Pa čekajte, gde god se zavijorila radikalska zastava, a oni su bili najveći Srbi 90. godine, to se ubio od srpstva. E, gde god su digli svoju zastavu u Republici Srpskoj Krajini, u SAO, ovo, SAO, ono, to je ili izgorelo ili su odatle ljudi pobegli. Pa čekajte, suviše dugo živim i svašta pamtim da bih to zaboravio. Ja o tome govorim. Dobro. Zašto se ne vodi računa o tome da ljudi koji žive negde drugde ne treba da se svađaju sa svojim komšijama, nego treba sa njima da žive u miru i slozi. Pa ko to, ja sad razumela da vi mislite da ovaj praznik to negira? Ne. Dobro. Nego da ovako kako je predstavljen, uz priču o srpskom svetu, uz priču o svemu tome, uz onaj primer koji sam vam naveo, ministar inostranih poslova, koji navodi samo okolne zemlje. Ja bih razumeo potpuno, niko nema ništa protiv da u Čikagu se istaknu srpske zastave. Tek tamo to ne bi bio nikakav problem. Kaže, da li je moguće da na današnji dan dovedete ovakvog čoveka da se šegači sa srpskom zastavom? Ja se šegačim sa srpskom zastavom. Tu reč sam izmenila da ne bude... Ja se šegačim sa... Pa da vam ja kažem nešto oko srpske zastave. Ja sam pod tom zastavom nosio uniformu. I ja nemam šta dalje da razgovaram. I vrlo dobro znam šta ta zastava znači. Moram da vam čitam dalje, pošto jako puno je pitanja, nisam sigurna da ću uspjeti sve da... Kaže, molim vas, poručite gospodinu Čanku da severni deo Bosne i Hercegovine nema svoju zastavu i nema svoj identitet, nego je u pitanju Republika Srpska. Republika Srpska ima svoju himnu, svoju policiju, a Čanak ima patološku mržnju prema Srbima i Republici Srpskoj, pa zbog toga neće da izgovori pravu istinu da je Republika Srpska ima svoju zastavu. Ja sam lijepo rekao da Severna Bosna i Hercegovina ima svoju zastavu. A kad vi naučite da zovete Vojvodinu Vojvodinom, a ne Severnom Srbijom, onda ću ja zvati Republiku Srpsku Republikom Srpskom. Kažu, možda čovjek i nije zlonameran, možda on samo nije shvatio šta znači biti Srbin. A kako se to shvata, biti Srbin? Razumete o čemu se radi? Radi se o tome da ti moraš da naučiš da budeš Srbin. Ne možeš ti da se rodiš kao Srbin. Moraš da naučiš. A to da naučiš, to znači, Kosovo je Srbija, Ratko Mladić je heroj, ubi za kolje da Šiptar ne postoji, i onda to kad poređaš, onda si ti Srbin. Mislim, ja to nisam. Ako to znači nisam Srbin, onda nisam Srbin, šta da je? Kaže, da li je u redu da Albanci na dan njihove zastave ističu njihovu albansku zastavu u Medveđi Preševu? Jel mislite da im je to nešto dobro donelo? Jel mislite da im je nešto dobro donelo? Pa jeste zaboravili na kakve je to sve odjeke nailazilo i u medijima i u štampi i uopšte u javnosti. Koliko puta se pitalo kako se može dozvoliti da se na teritoriji Republike Srbije ističu zastave drugih država? Ja sam bio jedan od tih koji je to pitao. Kako to može? Isto kao što sam pitao kad su iz pokreta 64 županije vršljali po Vojvodini nosajući Hortijevske mađarske zastave. To ne dolazi bre u obzir. Čemu mi pričamo? I samo upozoravam da to može izazvati konflikte tamo gde ih nema. Gospodine Čanak, ja se plašim da ste vi izazvali veliku buru ovim vašim stavom i da ste vi izazvali mnoge konflikte, pošto evo poruke su, možete li nam objasniti da li je pravedno doneti zastavu autonomne pokrajine Vojvodine na ovaj dan? Tvrde da danas ugrožavate... Ja se izvinjam samo da nađem poruku, da je ovo sramota
da, kaže, ja sam Vojvođanka, deda mi je nosioc Karađorđeve zvezde, kakve to sad veze ima, da ste vi Srbomrzac. Sve što vi sada govorite, sve nekako patriotski, srpski, nacionalno, a ljudi to ne razumeju. Ja sad ne znam ko je ovde, ne kaže, Tuđman izjavio da Hrvatska nije htela rat, ne bi ga ni bilo. Šta su Srbi očekivali u Hrvatskoj posle te Tuđmanove izjave? Dobro, da, široka tema sada, nećemo to sad. Ali, kako to sada... Kad vi kažete nije samo stvar toga gde si rođen, nego i kako se osjećaš i kako se ponašaš, kako misliš i kako delaš i da to negde može biti zapravo tvoja slika i prilika i da danas kada je dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, kada vi se predstavljate i tvrdite i osjećate se, što je najvažnije od svega kao Srbin, da se mnogi Srbi sa vama ne slažu. Sad smo potpuno poremetili ovaj praznik. Pa, zbog toga što ja sam, ponovit ću, Srbim po rođenju i identitetu, a u poziciji sam... A po onome kako delate i po kako pričate ste? Pa zato što sam ja Srbin koji je dobrodošao i u Skoplju, i u Prištini, i na Cetinju, i u Podgorici, i u Dubrovniku. Samo da završim. To sad pada ono kao Jugosloven, Evropejac, nešto... Ne. Kao Srbin sam dobrodošao svugde tu, zato što se trudim da pristupim drugačije. Znate, ako dođete u poziciju da sa Srbijom te tesne odnose može da ima samo Severna Bosna i Hercegovina, a svi drugi nešto zatežu. Sad ste došli u poziciju da evo Sarajevo povlači ambasadora, da je tu sada drama čitava ispala i tako dalje. Pa čekaj, ako baš svi imaju problem s tobom, nije moguće da je malo problem i u tebi. Jel to pitate sada za vas? Izvinjam se, nisam razumela. Ne, ja pitam za one kojima nije jasno kako to da u kompletnom okruženju mi nikako da steknemo neke prijatelje. Nego su nam prijatelji, ne znam, Rusi koji su za tepsiju ribe dobili najvažniji vojvođanski resurs, a to je nafta, za to Kinezi koji su dobili, opet najblaže rečeno, po neekonomskim cenama mogućnost da prave fabriku koja će, ako se ne bude vodilo računa, da zagadi pola Banata i tako dalje. Moram, ja se izvinjam što vas malo ovako samo prekidam, da bi samo stigla još već iz režije, evo sad ćemo, izvinjam se, Teretnik nas čeka, vrlo brzo ćemo. Ovo je možda dobro pitanje koje može da pojasni upravo vaše srpstvo i tome zapravo kako to treba da izgleda. Da li ako već tako tvrdite da ste vi Srbin koji želi da sa zemljama u regionu, sa najbližima ima kontakte i odnose kakve vi imate, da su Srbi dobrodošli uvek i svugde bez ikakve mržnje, bez ikakvih zazora i bez ikakvih političkih konotacija, nego Srbi kao narod. Da li biste mogli na Kosovu Šiptarima da poklonite srpsku zastavu koja je po ustavu deo Srbije? Naravno. Bez ikakvih posledica. A uradit ću nešto drugo. Evo odmah da vam kažem. Pošto je ova nesreća koja se izdogađala na Cetinju i čitava ovaj konflikt koji će se jako, jako dugo sada vući jer je to bilo beskonačno ružno. Bilo bi malo drugačije, na primjer, da se, na primjer, evo sada gledajući ovu situaciju, otvaraju se mnoge sada ideje da se, na primjer, Crnogorcima poklonili srpsku zastavu, da su oni razapeli, da su oni rekli pozdrav braće. Nisam stigao, zašto su bacili 3 tone suzavca. Kad sam stigao da... Srbi, policajci. Pa imao sam kod sebe. Zastavu. Zastavu sam srpsku imao kod sebe, jer mi je bila to i ideja. Jer je najgore ako se oteraju Crnogorci u crnogorski etnonacionalizam. Na Cetinju sam video ogromno mnogo patriotizma, ali nisam video mržnju. Ako se to počne pretvarati u mržnju, a to lako ide, onda sam potpuno pogrešio. I zato sledeći put kad dođem na Cetinju, sledeći put kad dođem na Cetinju... A samo koju srpsku zastavu? Sad ste me malo zbunili. Znajući kako ste nam danas doneli nacionalnu zastavu, koju ste tačno hteli da im odnesete? Imao sam kod sebe državnu zastavu Republike Srbije. Srbije. Državnu zastavu Republike Srbije i tuđu zastavu. Sledeći put kad dođem na Cetinju i ako me budu pozvali da govorim, a verujem da hoće, ću je izneti i zamoliti da je pozdrave gromoglasnim aplauzom, što će se i desiti. Jer tamo ne mrzi
se Srbija niti Srbi, nego tip ponašanja. Ja, gospodine Čanak, ja moram da prekinem ovaj razgovor. Sada otvarate potpuno jednu Pandorinu kutiju i ja bih voljela da možemo nastaviti ovaj razgovor, zato što sada dolazimo do toga kad kažete Srbi da to znači da neko nekog mrzi. To uopšte nije bila ideja, niti je to i ko pomislio, nego to smo mi mislili da to mi tako umišljamo i da nas neke strane sile, strane ambasade teraju da se osjećamo tako, a vi sad hoćete kažete da to neka i realnost i da mi to zapravo... Postaće realnost. Postaće realnost. Postaće realnost. Dobro. Ako dakle, se kažu, ne bude oprezno postupalo. Imaju želju ljudi. Ne, žao mi je, zaista mi je žao, ne mogu postići, jako puno poruka smo dobili i pitanja, da odete i u Hrvatsku, da poklonite zastavu Srbije i da vidite kako je to. Na Kosovu mnogo se ne slažu, ali kad je pitanje kosovske nezavisnosti, svi Albanci stanu iza svoje zastave, zašto to Srbi bar jedan dan ne bi stali za svoje srpske zastave? Kažu da se party breakeri, da se potpuno poremetili u proslavu, očekivali su neki šampanjac, tortu, neka proslava, vi doneli potpuno jednu priču da je Srbim biti nešto sasvim drugo. Ja sam doneo zastavu jednog evropskog dela Srbije, koja zaslužuje da se pod nju stane, a vi niste znali ni da je prepoznate. A vi ste rekli jedna uz drugu, a ovu drugu niste doneli. Uvek jedna uz drugu. Pa nije uvek, evo, sad je samo jedna. To nešto govori, ovo je neki znak. Pa ponavljam vam, šta treba da... Da odem sa bandere da skinem. I imate na banderama koliko hoćete zastava. Ovu nemate nijedna. Hvala, gospodine Čanak. Molim lepo. Hvala vam, najlepše. I sledeći put. Vidimo se uskoro ponovo.